Nove misije. I ovdje sneg. Ko bi rekao. Napokon sneg, jest da ga nema nema ga u svijetu pravom, ali ga zato ima bar u igrici. Eto, super. Bar negde ne prave od blata Sneška Bilića. Okej. Opa, pronašao lik oca, mislim. To je do jaja. A vidi se kakav mu je otac maher, čim je napravio dete, odmah otišao u 3. grad, jebo mater. Po redu, ček da vidim. Otišao je bukvalno je otišao 2 grada dalje. Koji lik? Ko zna koliko još ljudi ovdje liči na njega. Evo i ovaj lik mi malo liči na njega. Ima njegove oči. Iste oči ima, bukvalno. Šta ima još ovdje? Ček, odo pre svega da vidim najbitnije. Neću da radim za časnu sestru, neću za ovog pedera ništa da uradim. Idem pre svega da vidim. Beži, čamugo, mrš. Hoću da vidim šta ima od oružja novo. Ova puca izgleda jako lepo, jako sočno, joj. Ova ima jako malo damage, ova izgleda isto lepo. Mislim da sam nju već viđao po ovim gradovima. I ovu sam viđao. Nije loše, 5.90. Winchester M 1912. Isto dobro. Opa, pumparica. Neka Remington 870. Ali ja bi ovaj rifle 3000 koji košta 5000. A ja imam 52 dinara. Jer može na rate. Izgleda ne može, pička jedna mi ne da ništa da ja na misije. Pojebe ovog. Šta mi ti nudiš? Baš mi je žao, nemam para da ti dam. Prosjek. Adam? Ko je Adam? Znam jednog Adama u stvarnom životu. Već baš da vidim. Adam je čale. Ništa, da odem ja da radim za ovu ovdje ženu. Inu, reci mi. Stvari, uzet ću od svakoga po jedan task i idemo redom. Šta ti nudiš? Sve je skupo, sve je poskupilo i u igricama i u stvarnom životu. Ovo više nema smisla. Odoh odavde. Stvari, ne mogu otići odavde, ništa. Idemo na misiju. 12, 10, 8. Ajmo prvo vamo imamo 2 bliže misije.
pa ćemo tu sve da obavimo što imamo, pa onda redimo. Šta? Okej, nebitno. Ja sam već iseckao nenormalno, zato što konstantno mi ništa nije snimalo. Ovaj snimak radim još od juče bukvalno, kako bi ovo da 3 minuta. Uglavnom, sada budem nešto. A naravno prvo će me izbaciti iz igrice, zato što ja to obožavam naprosto. Mene ovaj telefon jako dobro poznaje, zna da sam jako srećan kad vidim kako me jebeno izbacuje i po milioni, tipu nabijem ga na kurac. Dobro. Ajde više učitaj se u pičku materinu.
mogu ja ovo. Mrš. Super, još i komšija naša sada buši zid, buši ojme u glavu da Bog da. Jevo mater, može li išta bude kako treba danas? Okej, predivno, super. Nek ide u pičku materinu kreator ove igrice koju je napravio da bude puno ovih jebenih bugova. Igrice je super, ali je go kurac, brate. Zbog ovih bugova ne možeš lepo da igraš ko čovjek, ništa. Mrš. Popizdio sam. Znači, to je to. Probao sam, stvarno, sve sam dao od sebe, neću više, ne mogu. Nemam više životne energije, životnu energiju sam potrošio na ovu igricu. To je to. Znači, brišem je. Mislim, neću da je bilo na live streamu na Trovu, nemrtvi, možete me naći. Ako ni tamo ne bude radila, boli me kurac, ne mogu. Onda ću probat preći ovako, ako ne uspijem preći ni ovako, onda je brišem jer stvarno ovo nema više smisla nikakvog. Evo, još jednom ću da probam, ako me izbaci iz igre, ja odustajem, nema više snage i živaca, ni volje, nisam ni za kurac. I ne vidimo se u sljedećem, ajde.